Origami je tradicionalna japanska veština, kreiranje modela od papira, a vremenom je postao nacionalna umetnost u zemlji izlazećeg sunca. Veština savijanja papira prihvaćena je u celom svetu i simbolizuje prijateljstvo, kreativnost. Polaznike radionice u tajnu origamija uvodi Dragana Živanović, a radionica je organizovana u okviru festivala Dani urbane kulture u Čačku. Većina se susreće prvi put, da, i onda je mali problem kada u jednoj grupi imamo decu koja su već radila origami i sa decom koja nisu nikada, pa onda tako malo ubrzavaju časove, ali pokušavamo da radimo neke jednostavne oblike, prvi put da ih upoznamo sa nekim osnovama origamija, kako sve to izgleda, tako da se fino usaglasimo. Za nekih sat vremena radionice uspemo da napravimo 4 do 5 oblika i oni zadovoljni od u kući. Strpljenje je neophodno da bi se tehnika origamija savladala, ali istovremeno kroz drevnu veštinu polaznici se uče strpljenju. Imali su dobru volju i želju za igrom, što je najvažnije, a ni spretnost u prstima nije izostala. Nije mi bilo teško, mnogo mi se ovde svidjelo. Ja sam isto i ove oblike pravio neke kod kuće i ovde sam samo isto proširio znanje. Mnogo mi je lepo. Pravili smo ribicu, ali ja sam uspio od nje da napravim kapu. Pa i svašta smo napravili i mnogo mi je bilo lepo. Kod kuće sam sam pokušavala da napravim i neke oblike sam uspela, neke nisam, ali ovde sam još više proširila svoje znanje. Meni se origami mnogo svidio, najteže mi je bilo da napravim nekog ždrala, neku ptiću i pa... Jeste na kraju uspela? Da, uspela sam, svidjela mi se i... Tako da neću da se ispišem nikad iz ovoga. Veoma nam se svidjelo, napravila smo srce, leptira i kutiju da ponesemo šta smo napravile. Puckalice, veoma nam se svidjelo i sutra ćemo ići da napravimo još neke tako više predmeta i veoma nam se sviđa. Veština je baš lepa i pokušat ću da sutra još malo da provežbamo pa ćemo i sestrama i drugaricama škole. Radionica origami organizovana je u okviru festivala Dani urbane kulture, koji se u Čačku održava od 17. do 19. juna. Organizovane su nekoliko termina tokom prepodneva i poslepodnevnim časovima u prostorijama naučnog kluba Regionalnog centra za profesionalni razvoj u Čačku.